Učesnici elite Miljana Kulić i Darijan Radomirović bili su iz dana u dan sve prisniji, a sada se povodom njihovog odnosa oglasila njegova majka. Naime, Bahri je istakla da podržava sve sinovljeve odluke. On ume i voli da se druži. Ako je to zbilja tako, ja na to ništa nemam posebno da kažem, jer se ja nikada nisam mešala u njegov izbor. Valjala mu je devojka, ne valjala, bila dobra, ne bila, uvek sam pričala. Ja nisam rodila debila, nego momčinu. A šta god da uradi, molim lepo, kaže Bahrija, a na pitanje da li bi prihvatila Miljanu Kulić za potencijalnu snajku, odgovorila nam je: sve što ono da bere, ja prihvatim uvek. Baš mi je slatko što se cmaču u obraz. Ja znam kada je držao jedan klub u Pančevu, po 200 devojaka dođe, poljubi ga i opet kad krenu kući. To meni ništa nije novo, on je od uvek omiljen mio. O Miljani kaže, misli sve najlepše, za razliku od Sneže, Kušadasi, bivše snaje. Nećemo unapred da kvarimo ništa, polako. Miljana mi je ljubimica, simpatična je. Jako je vredna, pedantna, sposobna, inteligentna. Ako pokažu emocije, molim lepo. Nikada, pa ni sada, sinu, ne bih mešala se u emotivne izboje.